i ja smo od uvek maštali da imamo psa. To nam je bila najveća želja. Prvo smo odlučili da pitamo mamu. I mama je odmah pristala. Bila je oduševljena idejom. Zatim je došao red da pitamo tatu. No. Tata je bio protiv toga. On nije dozvoljavao psa u stanu. Baš smo bili tužni. Ali onda tata je ostao sam sa sobom. Puno je razmišljao. Zbog čega ne želim psa? Da li su mi bitnija moja uverenja ili sreća moje dece? I onda je odlučio. Sada pogledajte kako je izgledao dan kada smo dobili našeg medija. To je bio 11. maj 2020. godine, dan pre mog petog rođendana. Tata je pozvao mamu i rekao da budemo ispred vrata i da čekamo zvono. Evo. Čekaj Filipa, nek mi zvajde Filipa. Uzmi Filipa. Lako Filipa. Šta? Ajde Filipa. Lako Filipa. Šta? Filipa, ajde otvori se. Čekaj Filipa. Životi su se promenili. Ova mala pufna je postala član naše porodice. Nazvali smo ga Medi. Ljubav i povezanost se odmah između nas stvorila. Medi spava sa mnom i budi se sa mnom. I pravi šou od početka. I odmah da vam kažem, Medi nije običan pas. On je pravi pravcati prijatelj. I nekad mislim da nas sve razume šta pričamo. Obožava da se vozi kolima. I svuda ide sa nama. Na more, izlete, šetnju. Podjednako se slave svi rođendani. I onduva svećicu za njegov. Čeka nas da dođemo iz škole. Izigrava tutu Bugarina kad niko ne obraća pažnju na njega. Stane ovako iza zavese da bi skrenuo pažnju. I legne ovako u fazonu, vidite šta ja mogu. Možda će ova naša priča motivisati nekog drugog tatu ili mamu. Da vam u život uđe ovako jedno stvorenje kao i nama. Ups, u krevet. I učini život bogatijim.